Sad snim od vas, to me zjebaš. Ne treba se desiti, čak mi je. Majke. Imam dva... A? A? Če si biti sjeba, ko spada, ko zajte? Pa, da. A ko spava ovdje? Marko Marković. Je to dobro? Sjecima, ne voza. Šta ćeš, ne ide dani. Aha, Miljan. Ti li još dugo trajalo sve sene? 5 mjeseci, neće brzo da prođe iskreno, kaže. Hoću. Sad ide brzo. Čije su ova spanja? Šta je ovdje? Ne znam. Ma ja nosim, bro, da se pa vi stavljajte ovdje. Cijelo dan se bre tu dobro. Zabole me dupe. Ne može na moj krevet više niko ništa da ostavlja. Kraj tačka, da je Sveti Petar. Zabole me dupe. To je moja. Ajde. Čuti, čuti, kome čuti? Čiji je on? Ko je tvoj? Tvoja. Evo ti. Tvoja, evo ti. Ne možeš. Čiji je on? Čiji je on? Ivan našao kesu. S onim... Šta si upere? Ja joj da kažem da se ja zvati, pa nisam ja lud. Šta, smeće stoji ovdje? Smeće stoji, da, tu se baca smeće. Nema smeća, više evo, ovdje. Nego evo. Brate, ne možeš zaspat, ne možeš okasno. Ovako da se navila, druže. Ko vila, navio je. 20 minuta plače, 20 minuta peva, 20 minuta sprema, 20 minuta časti, 20 minuta maski, 20 minuta se jebe. Čija ova jakna? Ma ovo je kutije, ovo ovdje, tu nešto traže po cijel dan, ne drža nikom krevet, tu nešto rozlaju. Tu ova traži po cijel dan neku vegetu, začinci, tražiš ono što si kupio. Ne, ja imam svoj prostor, da nije to moj, pošto ja ničim ne uzimam. Ova, brate, pomarila krevet, puka mi, pocepao sam opet papuču, prolazim ovdje ko vojnik, kod imam prepreke i jebe. Ima li neko da nije promijenio baterije? Ja sam ćeo biti svi. Jesi meni mijenio, ja nisam bio tu. E, Miljan, ne znam da li je meni. Jebi. Niko ništa više ne može da ostavi na ovom terenu na igra sve. Da prejemo cirkus. Da spava nekom u komu, jebe materek, spava. Nabavite svoje krevete pa ostavite. I onda spavaju do 5 popodne. Došli ovdje džaba, ili volontiraju šta radi koji buda. Spavaju do 5, ali jebo cijelo. Kako se? Ana, žene večere. Ne, ovo je moja. Gdje žene večere? Ana, tam. Čekaj da ti dam. Sada da plaćam. Ej, nema to. Gdje si Miljo? Evo. Radiš Miljo? Ništa, radimo seriju. Ništa special. Možda da jedemo pa nastavljamo. To sam namazao i onda mu dao neko kremu u njegu sve. Ima neko da nije? Ajde! Što mi zajedno? Dve kod sjeca kici za spavu, šta li? Imaš još dva plajda. Do, sada je došla. Bila najbolja rukometarca svijeta svih vremena. Došla ženom, šta li?